Ali ajde, ovaj...
kužuri.
Reperi, vesni, kad im rime kresnem, kad ih sretnem, nikad ne pitam.
шкіки, джинджу, сушивай. Заду опана, толче глава, бог забиду це м'єдна, хатеру ще вредна. Ручиця бедна, із раднички касте, капар, бранці, орада. Помада, омигро, пенісна, фетуса, вірше, паштета, плінута дієта. Пірості, боростами, пластичник, пластик, гардероба, 200 вінчі. Вайпі, теркал, бетіна, міріс, пізді, трущина, приватлива, еліта, маргіналізована. Йо, що чи дораді наша, ядна еліта, єдна люба, много сузи за еліту. І за спустені на кола, за мережку біту. Thank you.
Thank you.
način odlika velikih ljudi, da nikad se ne zadovoljavaju početnim uspehom, nego rade na sebi i svake godine nadmašuju sebe. Darko ima jednu veliku onako veliki zadatak, a to je da se svake godine takmiči samo sami sa sobom, pošto našu zemlju konkurenciju Darko postiže ne. Videli ste jedan moj model iz reklame za moj koncert 15. maja prošao, je? Šta, Amstel, šta? Ja sam imala tu privilegiju da prvo ponesem nešto dobro. Pa evo dala je, ipak ti je dao da ti nešto. Da, u stvari ja sam taj kostim večera znala njemu. Je li da? Ej, dobro, samo da reći i da ti da se hvalim. Neću, nek to radi neki drugi, ja ću samo reći da je bitno da lepo stoji, a kreator je večeras najbitniji Darko Kostić. Okej, hvala ti. Hvala ti. Ćao. Ćao. Valjda neće ispasti. Ajde, donesi tu na ovaj. Darko majstor toga. Mislim da on ono neguje sve večernje haljine, dopadne se boje, za moj ukus, tu negde na granici. Ja volim kad se čovek u takvoj haljini osjeća kao kod kuće. Znate, ono, maltene, nemojte boraš da shvatite, komforno, da nema opterećenje večernje haljine. Svetska zvezda. Mi smo odlazili razumno. Koliko dobro je Darka Kostića, ali pasionirano sam još jako dobro na školu i dalje stojim sa svojih greša da imam jedan od najboljih. Pa jednostavno imate kvališu peršu, oni nešto. Mojstvo ne je opterećenje, zato se možda tako i uspješno u tome. Najbitnije je da to
ovdje smatram kao umetnost, kao eksperiment, kao nešto sa čim se treba igrati, mijenjati se, istraživati, nikako slepo pratiti modne trendove, nego naći neki svoj stil i nametnuti možda neko svoje viđenje modne. Obzirom da se bliži vaš koncert, da li postoje određene odrebne kombinacije koje ćete poneti? Da, postoje. Koncert, učestvujem za koncert, za mene i za sve moje igrače radi upravo Darko Kostić. Tako da, ja bih jedino rekla da to sad već nije moda, to je sad već preraslo u umetnost. Kostimi na mom koncertu će biti umetničko jako.